Dobroveče, dobrodošli na još jednu tribinu u Kulturni centar Novog Sada. Moje ime je Predrag Filipović, sa moje desne strane, vaše leve, Željko Injac. Nešto se namrštio kad me je pogledao, ne znam zašto, ali u svakom slučaju mislim da mu je danas bilo previše informacija sa interneta. I što je današnja naša tema, odnosno kako zadržati mentalno zdravlje u današnjoj eri prezasićenosti informacijama. Pa ajde da počnemo od toga kako zapravo, na koje sve načine informacije u današnje vreme dolaze do nas. Svi koristimo telefone, svi koristimo, ajde neću da kažem svi, ali većina nas koristi društvene mreže na telefonima. Moj otac, recimo, on se informiše tako što uzme, ukuca, ne znam, dnevne novine, ove, one, i čita s telefona ili sa kompjutera, sve o svemu. Količina informacija koju mi tražimo i koja zapravo dolazi do nas su dva veoma različita pojma. Mi možemo, recimo, da se opredelimo za neku određenu informaciju koja nam je potrebna, da li za neko naše istraživanje ili šta god to bilo, nije bitno, ali kad potražimo tu informaciju koja nama zaista treba, do nas će da dođe još minimum 5-6 informacija. Zato što sajt, sad po novom zakonu, sajt koji posećujemo mora da nas obavesti, recimo, da koristi cookies ili takozvane kolačiće kako bi olakšali, kako oni to kažu, naše iskustvo u korišćenju tog sajta. Vrlo često sajtovi traže od nas da nam šalju razne mailove, notifikacije i tako dalje. Ako vidio sam u poslednje vreme, ako recimo strelicom miša odete u ugao da isključite prozor koji trenutno gledate, iskoči jedan pop-up prozor i kaže: nemojte još ići, imamo još toga za vas, možete se prijaviti na našu mailing listu i dobijati mailove od nas kako biste ostali informisani. E sad, opet se vraćam na to, u današnjoj eri informacije su nam jako dostupne i treba da se zapitamo da li je zaista potrebno da ostanemo informisani, pod znacima navoda. Jer što više ljudi na njihovoj mailing listi, to više mogućnosti za te sajtove da zapravo dobiju nešto od nas. Da li je to u budućnosti neka posećenost na njihovom sajtu kako bi se sponzori oglašavali kod njih, ili da li planiraju neku kampanju za prikupljenje novca ili šta god to bilo, nije bitno uopšte. U suštini, opet se vraćam na eru informacija, gde su informacije o nama samima dostupne. Dovoljno je da, recimo, Google i Facebook imaju informacije o nama, imaju ih svi. Dakle, ja se izvinjam, još uvek nisam baš potpunosti preležao bolest, pa malo s vremena na vreme ću tako da pročistim grlo. Da, poenta je da u današnje vreme zapravo sve te informacije koje mi tražimo i koje do nas dopiru zapravo nam jedno veliko zasićenje daju. E sad, na koji način te informacije mogu da dođu do nas? Vratit ću se na društvene mreže na trenutak. Dobroveče. Vratit ću se na trenutak na društvene mreže i dolazimo do reklama, dolazimo do sadržaja koji nam nije bitan, a koji nam, recimo, Facebook suptilno vrlo plasira. Pozivam se na Facebook zato što oni imaju baš jedan izuzetno zanimljiv psihološko-marketinški trik. Odnosno, kad otvorite telefon, Facebook na telefonu, i pogledate onaj gornji tab gde se nalaze, ne znam, onaj kao vaš newsfeed, vaš profil, vaš video feed, ne znam, stranice i tako dalje, i tako dalje. Sad ne znam na pamet, ali u svakom slučaju vama će i
na feedu sa stranicama i na feedu sa videima da izađe jedan broj pored ikonice za stranicu, odnosno za video, i da kaže imate toliko i toliko nepogledanih ili nepročitanih postova, iako ih ima znatno više, ali oni koriste to serviranje informacija da vam zapravo nametnu da vi treba da kliknete tu, da otvorite taj tab na kom se kriju videe i na kom se kriju stranice i tako dalje, odnosno postovi sa raznih grupa i stranica, i ovaj, da vi zapravo pogledate te sve postove i da se zadržite što duže na njihovoj platformi, jer je njima bitno da se vi što duže zadržite, jer na taj način plasiraju reklame za početak onima koji žele da se reklamiraju tu, a kao drugo vama koji provodite vreme boraveći na društvenoj mreži. Sad, opet, postoji, ne znam, Twitter, Instagram, oni imaju malo suptilnije reklame, odnosno nisu toliko izražene kao na Facebooku, jer na Facebooku se vidi jasna razlika između reklame i posta. Dobro, i na Twitteru isto koliko toliko, ali recimo na Instagramu vi ne možete primetiti razliku između reklame i običnog posta, osim što ispod imena tog koji je platio reklamu piše sponzorisano, odnosno sponzorisan post. Tako da, zavisi, opet se vraćam na to, zavisi od toga kakvu informaciju tražite, dobit ćete mnoštvo još sličnih informacija koje vam nisu nužno, vrlo često vam nisu uopšte potrebne. E sad, da se opet vratim na provođenje vremena na društvenim mrežama. Bez obzira da li smo proveli 2 minuta listajući news feed u, ne znam, dok smo čekali autobus, na primjer, ili semafor, ili šta god, nije bitno, ili smo proveli pola sata. Scrollujemo po telefonu i iskače nam post jednog, drugog prijatelja, trećeg prijatelja, jedne stranice, sponzorisani post i tako dalje i tako dalje. I čak i ako smo videli nešto što bi nam potencijalno bilo bitno, mada većina toga, budimo realni, nije, to ćemo vrlo brzo zaboraviti, jer u stanju smo da u jednom momentu imamo percepciju prema 5 različitih stvari. Taj moment na društvenim mrežama jako brzo prođe. I naša percepcija se prosto raspe i više ništa ne možemo da upamtimo, čak i ono što nam je eventualno bilo bitno. Konkretno, vratit ću se na jedan moj lični primer. Jer recimo, kad sam radio neko istraživanje, mi je bilo potrebno da dođem do određenog nekog naučnog rada. Našao sam ga, međutim, uz taj naučni rad, iskočili su mi još, ne znam, neke notifikacije tu i tamo, i ja sam umesto 2 minute na sajtu proveo 5. Ne znam da li ste ikad pisali neki rad ili slično, da vam je bilo potrebno istraživanje, ali u svakom slučaju u toku jednog dana minimalno ćete proveriti jedno 10 do 15 sajtova da biste našli informacije koje su vam potrebne. I naravno, kad pravite pauzu, šta ćete da uradite, nego da odete na društvene mreže i da tamo pogledate još nešto, eto, tako da se odmorite i da izgubite vreme. Znači, ako ja u proseku treba da provedem 2 minuta da bi došao do informacije, a provedem 5 minuta ili 7 ili 8, 10, nebitno je, u proseku u toku jednog dana, odlazeći na 10 sajtova, ja ću izgubiti sat vremena, otprilike. Znači, govorim o tome koliko zapravo vi morate puta da kliknete na X, na slažem se, na ne želim, na ne znam ništa, da biste zapravo došli do onoga što vama treba. Da, pritom, ukoliko to što vam treba ne iskoristite u tom trenutku, vrlo verovatno je da će da samo ovako ispari iz glave i da prosto nestane. Željko? Dobro večer. Da. Uglavnom, kada se govori o mentalnom zdravlju na internetu, najčešće se govori o nasilju na internetu,
i to su teme koje su najobrađivanije istraživanjima. Neosporno da postoje internet nasilje, ali mi smo ovde večeras rešili da ne pričamo toliko o tim fenomenima internet nasilja, koliko o zavisnosti od interneta i posledicama koje ta zavisnost proizvodi na mentalno zdravlje. Informacije, kao što je govorio Peđa, su toliko obimne na internetu da je prosto prirodno da čovek ne može da isprati sve te informacije i da ih nekako operativno u svom umu sabere i od njih dobije nekakvu korisnost. Znači, od nekih 100% informacija, otprilike ono što mi zapamtimo na internetu, to je možda svega 5%, 95% uglavnom zaboravimo listajući razne stranice i sajtove. Problem je što internet daje mogućnosti koje realan život realno ne daje. Sad sam baš malo prepričao o tim stvarima, ja sam dobio na Facebooku negde oko preko 400 čestitki za novu godinu, realno odgovorio sam na nekih desetak, nisam uhvatio ni vremena da odgovorim, nisam uspeo ni da otvorim sve te četove gde su ljudi čestitali novu godinu, ostalim praznicima da ne pričam. Znači, to je samo na Facebooku, na Twitteru, posebno na Viberu, posebno na svim tim društvenim mrežama je bilo još toliko čestitki, to je realno nemoguće ispratiti. Znači, nijedan čovek to mora da napravi nekakav poseban program koji bi odgovarao umesto njega na te čestitke. A to su samo čestitke. A gde su ostale informacije? Ja imam iskustvo kao internet novinar i znam koliko su bitne te informacije do kojih se, mislim, kada gledamo novinarstvo nekad i danas, to je nebo i zemlja. Mi danas možemo doći do informacija bukvalno za par minuta, ali je pitanje koliko su te informacije tačne. Na internetu, na društvenim mrežama često kruže netačne informacije, izmišljotine, spinovi, laži, trolovi i, nažalost, mnogi mediji se pecaju na te pogrešne informacije i plasiraju ih kao istinite. Imali smo unazad godinama da relevantni mediji koji su poznati i veoma uticajni u Srbiji plasiraju informacije sa satiričnih portala koje su potpuno izmišljene, šale radi. Radim i na jednom satiričnom sajtu i znam kako to izgleda, pošto sam ja izmislio vest, imao sam priliku da slušam kako na RTS-u u podne u vestima čitaju tu moju satiričnu vest kao potpunu istinu. I bilo mi je naravno smešno, a posle mi je bilo žao što ti novinari nisu ipak proverili da je to došlo sa nekog satiričnog portala. Previše informacija, savremeno novinarstvo, iako ima mogućnost preko interneta da brže dođe do tih informacija i plasira ih čitaocima, opet s druge strane ima previše tih dodatnih stvari kao što su lažne vesti i to treće stvari. Ja kada radim nekakvu vest, meni treba za monitoring, sad je Peđa govorio, trebamo par minuta, meni treba par sati da bi ja ispitao koliko je ta vest zaista tačna, da se informišem sa više izvora, da kontaktiram te ljude, da proverim da li priča tačno. Često su priče koje su na internetu objavljene na društvenim mrežama jedno, a ono u realnosti nešto sasvim drugo, kad nazovete čoveka na telefon, on ispriča neku sasvim drugu priču, tako da nije to baš sve kao što se čini da jeste. Problem je što, kao što sam rekao, naš um nije u mogućnosti da obradi sve te informacije i da od njih napravi nekakvu jasnu sliku onoga što smo videli na internetu i vremenom dolazi do zasićenja informacijama i zaista mogu da ljudi koji se, pogotovo ljudi koji se profesionalno bave recimo novinarstvom ili marketingom na društvenim mrežama, ukoliko provode previše vremena na internetu, mogu zaista da imaju ozbiljnih psihičkih problema. Ne govorimo sad opet o fenomenima kao što su video igrice gde su deca najčešće, mada imaju odraslih gejmera koji provode sate pa čak i dane igrajući neke video igrice gde definitivno te video igrice proizvode, odnosno štete mentalnom zdravlju čovekom. Nego govorimo o običnom internet korisniku koji je to želi da pročita nekakve vesti i koga druge nekakve informacije iskakćući ti pop-upovi odvode na druge stranice i to tako u beskraj. Suština ove tribine bi bila da je uvek sve do nas, kao što kad idemo u saobraćaj od nas zavisi
da li ćemo gledati na semafor, da li crveno, zeleno, da li ćemo pogledati i pored semafora da li neko ipak prolazi na to crveno da se ne bi zgazio, tako i na internetu isto od nas zavisi naša bezbednost. Znači, ukoliko mi sebi odredimo vreme koje ćemo provesti na internetu, nema toliko bojazni da ćemo imati psihičkih problema zbog svih tih preteranih informacija. Ali ukoliko se mi prepustimo stihiji interneta, pošto to je jedan beskonačan svet, jednostavno mi možemo dane da provedemo u pretragama na internetu, da ne idemo da spavamo, da ne idemo da jedemo i naravno da ćemo se razboleti, to je potpuno izvesno. Znači, treba pre svega mi sami sebi da budemo nekakav korektor da bi mogli da očuvamo svoje zdravlje. Ja sam obavezan na internetu da provodim bukvalno sate i to nije 8 sati koliko je nekako radno vreme, to je obično preko 10 sati dnevno, ali da ne bi imao tih posledica, ja navijem na telefonu sat, na neka 3 sata, i kad odzvoni ta 3 sata, jednostavno silazim sa kompjutera, idem da prošetam malo, nešto uradim u stanu. Uglavnom gledam da nekih sat vremena napravim pauzu i onda se posle toga vraćam na internet. Zavisnost od interneta, pogotovo ako se radi još nekakav posao na internetu, može da bude veoma ozbiljna. Kada budete sanjali da diskutujete na Facebooku, to je definitivno znak da treba da napustite Facebook makar na nedelju dana. Ja recimo zbog tog internet novinarstva i kad siđem sa tog kompjutera, kad prestanem da radim te stvari i recimo stanem da skuvam nešto, neki ručak, čaj, kafu, nebitno, i dalje mi se po glavi motaju informacije šta bi mogo da napišem, kako bi mogo ovde naslov da dam, koliko bi to moglo da privuče pažnju čitaoca i tako dalje. Tako da, iako mi fizički se skinemo sa interneta, ne znači da smo se mentalno skinuli sa interneta. Zavisnost je jako slična kao i kod bilo koje druge zavisnosti, tako i narkomani koji su se fizički skinuli sa droge, oni i dalje psihički ostaju zavisnici i na tome treba da se radi. Znači, suština je u tome da koliko god nama savremena civilizacija daje nekakve, olakšava život, s druge strane ga i komplikuje i mi moramo biti spremni da odgovorimo na te savremene izazove, odnosno pre svega moramo sami da povedemo računa o svom mentalnom zdravlju, neće niko o tome da vodi računa. Hteo bih još reći da sam imao slučajeve sa urednicima koji su radili na tim portalima gde ja radim, koji nisu uzimali zaozbiljno to što sam im govorio da moraju da prave pauzu kada rade, nego su bukvalno radili po 12 sati i više, jer to njima bilo jako interesantno, bave se nekakvim informacijama, istražuju šta se dešava na internetu, od toga prave vesti, još za to dobiju platu, to je baš lepo. Znači, oni su uživali u tome što rade i onda su se toliko navukli da su na kraju imali stvarno ozbiljne probleme. Ja sam morao neke bukvalno da izbacim sa portala da ne bi više radili, jer su ljudi počeli da pišu nenormalne stvari, znači, koje nisu više realno prihvatljive. Znači, ljudi su zbog tog nekakvog psihičkog opterećenja otišli u ekstrem. Prihvatili su taj virtuelni svet i svet informacija kao drugu realnost i zaboravili su da egzistiraju u ovoj realnosti i da normalan čovjek kad to pročita neće pozitivno reagovati. Tako da, znači, mogu da svedočim da se do takvih slučajeva zaista dolazi, nije to nešto što, nemam pojma, mediji izmišljaju čisto da bi prodali nekakav tiraž, nego prosto to se stvarno i zaista dešava. Izvoli, Peđa. Da, hteo sam s vama da podelim, ajde, da kažem, jedan moj mehanizam koji mi se dešava, pogotovo u poslednje vreme. Shvatio sam zapravo nebitnost informacija koje se nalaze na društvenim mrežama. U poslednje vreme sam najaktivniji na Twitteru i ja sad, čak kad uzmem telefon i otvorim Twitter, krenem da scrollujem i gledam šta se dešava, čitam post za postom, nebitno, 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 nebitno. Međutim, sada razmišljam o tome, ok, ja se zapravo umorim od nebitnih informacija, dok dođem do jedne bitne, meni u glavi dođe do zasićenja. Međutim, sad postavlja se druga vrsta problema. Ja koji vodim posao na internetu,
I pritom imam dodatni posao koji je opet vezan za internet, jer proizvodim sadržaj za marketinške kampanje. Imam sa dve strane zapravo priliv informacija, a sa druge strane proizvodnju informacija. I sad, ok, srećom, ne radim toliko ovaj moj redovan posao da bi me on opteretio nešto mnogo, ali recimo, juče sam pokrenuo jednu kampanju na internetu, na svim društvenim mrežama koje imam, i ovaj, od juče do danas, bukvalno sam po ceo dan na telefonu gledajući šta se dešava. I iako se zapravo nije mnogo šta desilo, ja sam opet svakih, ne znam, 10 minuta otvarao telefon da ja vidim da li tu nešto novo ima, i svaki put doživljavao, ajde da kažem, neko mikro razočarenje zato što se nije odigralo onako kako sam ja hteo. Ok, onda sam počeo da se preispitujem, da li sam ja možda nešto pogrešio, da li sam možda u pogrešno vreme ili na pogrešan dan objavio tu kampanju ili šta god. Međutim, to sad oduzima moj lični neki mentalni prostor, neki mentalni kapacitet koji dnevno mogu da utrošim na druge stvari, na proizvodnju recimo novih informacija. I sad da se vratim na Twitter, listajući postove tuđe na Twitteru, prosto tražim post na koji bi zapravo mogao da dam neki konkretan, ajde, odgovor ili savet ili ne znam, nešto slično tome. Međutim, slabo toga ima, ljudi generalno samo žele da se izraze, da kažu, e, ja ovo, ja ono, vrlo retko pitaju druge za mišljenje. Jedini način da vi zapravo stupite u komunikaciju s nekim i da napravite neki odnos sa drugom osobom koju ne poznajete, a koja je na internetu, jeste zapravo da pitate druge za njihovo mišljenje i da učinite da se oni osjećaju relevantno. I to je jedini način na koji ja zapravo postojam uopšte na internetu. Znači, kad radim na Twitteru, to su uglavnom neka, ajde da kažem, mini marketinčka istraživanja, postavljam kampanje da vidim kako se ljudi ophode prema nekim pojavama u tim kampanjama. Međutim, koliko god ja pokušavao, recimo, da iščistim svoj Twitter feed od politike, od socijalnih pitanja, od ovog, od onog, uvek do toga dolazi. I, ne znam, zapratit ću nekog novog, eto, čisto da bi uzvratio praćenje, što se kaže. Međutim, to što sam ja zapratio, vrlo verovatno neću pogledati uopšte njihov feed, kako izgleda, i neću obratiti pažnju na to šta oni zapravo postaju, i onda će mi se to u nekom trenutku obiti o glavu, jer doći će do poziva na hajku, kako se to danas kaže, jer u suštini i dalje imamo mentalitet kuke i motike, samo što to radimo na internetu. Pre neki dan mi se desilo, jedna devojka koja je ranije me pratila, sad me više ne prati, zato što ja pratim eto nekog drugog. Pozvala je sve ljude koje je znala na tom tweetu da ne komuniciraju sa tom nekom osobom koja je odgovorila na taj tweet, mislim, i kao, e, samo da znate, treba da ga prijavite, što je u suštini ono klasična kuka i motika, mislim, mentalitet hajke, bande koja ide da, kako se to kaže, ukrstaški pohod, bukvalno. A sa druge strane, kad tražite od ljudi neko mišljenje, neki odgovor, šta god to bilo, dobit ćete zaista svašta. I morate da pročistite to na relevantno i nerelevantno. Znači, da li neko govori iz ličnog iskustva ili govori iz ličnog ubeđenja. Znači, to su dve vrlo bitno različite stvari. I ako možete da razdvojite kad čitate, znam da većina vas verovatno koristi Facebook ovde, a ako na Facebooku možete da razdvojite ovo je nečije ubeđenje, a ovo je nečije mišljenje, a ovo je informacija koju neko plasira, ako te tri stvari možete da razdvojite, vi ste odlični. Jer nećete uzimati zdravo za gotovo nečije ubeđenje, ne znam, neko će pljuvati
ne znam, zapadni poredak, neko će pljuvati našu vladu, neko će reći, ne znam, evo šta se dešava, nedavno je bilo ono sa onom ženom što je udarila pripadnicu komunalne policije. Pripadnicu, pa da, komunalnu radnicu, ne znam kako da nazovem. Dobro, okay. Da, i sad tu su bili postovi za i protiv. I u suštini kao ubeđenje, čisto da vam razdvojim na konkretnom primjeru, ubeđenje je bilo otpor režimu. I mnogi su rekli kao svaka čast, to je to. To je taj udarac koji je bio potreban da se režim sruši. Ne, nije. Mislim, budimo realni. Budimo realni, objavio sam ja to na fejsu. I ta koja je udarila i ova koja je bila udarena, obe su član vladajuće partije. Da, tako da, je to, da. Otpor režimu je smešna stvar. Kako da, može da, biti otpor režimu ako neko iz iste partije tuče nekog iz iste partije? Da, mislim, apsolutne gluposti. A pritom je postao neki njihov privatni sukob od ranije, tako da to je, aha, ali na društvenim mrežama su to protumačili kao otpor režimu, to, evo, ustanak, ne znam, nije svaki čas. Ljudi površno gledaju te stvari na društvenim mrežama, pa to upravo i pričamo. Jednostavno ne možemo se osloniti na te stvari koje se plasiraju na društvenim mrežama, da su to zaista pouzdane informacije. Tako je. Ovde je bio na nekoliko tribina jedan gost iz Hrvatske, istoričar, i on je rekao jednu dobru definiciju za društvene mreže, da je to globalna psihijatrija. Znači, to ako ćemo zaista verovati u sve što pročitamo na tim društvenim mrežama, prosto nećemo ostati normalni, nema šanse da ostanemo normalni. Ako ćemo verovati u to da je zemlja pljosnata i nema pojma, da nas zaprašuju kao komarce i razne druge teorije zavere i u svačije mišljenje, ne znam, nije, meni su nevjerojatno smešne stvari kada se govori, ne znam, ova pojava anti-Vučić kampanje. Znači, šta god uradi Vučić, to je neki lukav plan koji on smislio u nekoj tajnoj laboratoriji, da nemam pojma šta. To je već toliko postalo besmisleno da sad i ovi koji su do sada verovali u to, prestaju da veruju u to. Znači, oni su sami obesmislili nekakvu svoju pobunu. E, to je efekt društvenih mreža. Trebamo imati u vidu isto što se tiče tih društvenih mreža, i upravo to je Peđi govorio kad ga otpraćuju tamo i dižu hajku na Twitteru, da mi živimo u jednom periodu narcisoidne kulture i da ljudi prosto ne mogu da podnesu da neko ima autentično mišljenje koje se ne uklapa u njihovo mišljenje i stavove. I oni, u njihovu ideologiju. U njihovu ideologiju, bilo šta. Da. Znači, oni, kada to primete na društvenim mrežama, odmah će krenuti da ne da ruše taj stav, ne da ga nekako demantuju, nego da ruše vas lično. Znači, oni odmah idu u lični napad, pokušavaju da vas diskredituju, tako sam ja dobio bezbroj etiketa na tom internetu, ne znam, da sam terorista, gej, nemam pojma, ekumenista, jezuita, liberal, fašista, to su čak i kontradiktorni, mislim, znači, nevjerovatno, znači, ljudi žele da vas uklope u nekakvu svoju priču i onda ono što oni ne vole, to ste vi za njih i to je to. Tako, ako nemam pojma, govorim nešto što je u interesu države i ovog naroda, onda sam fašista. Ako govorim protiv nekih tradicije koje su stvarno besmislene, e, onda sam liberal i sve tako. Znači, prosto, ne smete više da iznesete svoj stav, a da ne dobijete etiketu, jer je okruženje na internetu takvo, takav je ambijent, da uglavnom najglasniji su tamo ljudi bez elementarne kulture. I to je suština tog problema, ali to je već druga tema, to je to sajber nasilje koje smo hteli nekako da izbjegnemo. Da, da, da. Međutim, sad da se pozovem na ovo što si malo prepomenuo, zapravo taj narcisoidnu kulturu u kojoj se mi trenutno nalazimo. Ljudi će vrlo lako da vam nalepe etiketu, zato što je to zapravo njima najlakši način da odbrane sebe. Da odbrane sebe, da, ali i da vas nekako definišu kroz svoju prizmu.
Znači, najčešće će se desiti upravo ono što je Željko rekao. Oni će vas definisati kao nešto što ne vole ako su uvidjeli da ste vi na Twitteru ili bilo gde izjavili nešto što njima ne odgovara, ono što se ne uklapa sa njihovim stavom ili sa njihovom ideologijom. Nego hteo sam da se vratim samo na jednu stvar. Sad, jedno pitanje za vas sve ovde, da kažem, da uključimo i publiku. Koliko puta vam se desilo zapravo da posle nekog vrlo kratkog vremena provedenog na internetu i posle čitanja postova da se, tipa, posle 10 minuta umorite, da se osjećate umorno, jednostavno, iscrpljeno, da. Znači, slobodno dignete ruku, kome se to desilo, evo ja prvi. Znači, vrlo često, da, vrlo često mi se to dešava, ali upravo zbog toga što dobijam informacije koje mi apsolutno nisu potrebne. Ja zato prosto jedino kad gledam TV je da bi pogledao neki film. Znači da bi totalno isključio mozak i da bih... To su opet informacije. Da, to jesu opet informacije, ali informacije koje kad usvajam znam da nisu relevantne i što kažu naši ljudi, na jedno uđe, na drugo izađe uvo. I film pogledaš i zaboraviš da si ga pogledao, ili ako već ostavi neki utisak... Gledaš Osmog putnika da se opustiš. Gledam Osmog putnika da se opustim. Ali zaista jeste tako. Mislim, okej, u poslednje vreme bio je ovaj, kako se to, Gone Girl, kako se to kod nas nestala, ja mislim da su ga tako preveli. Devojka koja je nestala, koja je u stvari totalni psihopata i koja je napravila celu priču oko svog nestanka i ne znam nije šta, optužila svog muža i tako dalje. Ja sam gledao film i ja sam teo da grickam nokti na rukama i na nogama, zato što je prosto je film bio toliko dobro režiran da me uvuku u sebe. Ali gomila filmova danas se proizvodi samo kao kliše, kao neki proizvod za upotrebu, za jednokratnu upotrebu. I tako treba i da ih shvatimo. Što je, mnogi kritičari danas kažu, mi smo u eri okej filmova. Znači, ne filmova koji treba da ostave neki utisak na nas, da utiču na nas, nego je to prosto da ih mi pogledamo, da se zabavimo, razonodimo i kao ajmo dalje. Sutra da već zaboravimo. Ja sam ipak tu više za nekako to odvajanje tih informacija, bilo da se oni štampani mediji, internet ili TV. Ako čovek hoće da zaista odmori od informacije, onda je bolje da prošeta. Slažem se. U parkiću ili da ode negde u kafić sa društvom, da pričaju bilo šta, samo ne politiku, jer to imaju i na internetu isto i to u velikim količinama. Znači, bolje je nekako izaći iz tog sveta informacija potpuno. Pa makar čovek šetao sam sat vremena, ali da pusti mozak na pašu, što kaže narod, jer to je jedini efikasan način da se nekako odbranimo od previše informacija ili ono što kaže danas omladina, da se vratimo na fabrička podešavanja, odnosno da budemo prirodni. Jer previše informacija, ja sam, znači, opet se vraćam na to internetno novinarstvo, znači, momak koji je radio, sad više ne radi, stvarno mu je bilo previše, nije uspeo da se nosi sa tim brojem informacija, je na kraju postao toliko nervozan da je pravio tenziju gde god se pojavi. Znači, mi nismo s njim mogli da sedimo u kafiću, a da se ne osjećamo neprijatno. I to samo zbog tog rada na internetu. Na kraju kad je prestao da radi na internetu, počeo se bavio nekim sasvim drugim stvarima, bio potpuno druga osoba. Znači, to bombardovanje informacijama i zaista može da promeni čoveka. Izaziva anksioznost. A potpuno je nepotrebno, s druge strane. Mi zaista nemamo potrebu da obrađujemo toliku količinu informacije. Znači, realno nema potrebe za tim. Ali, nažalost, mi nemamo ni kulturu, ni tim je bilo vremena da se formira nekakva kultura koja bi umela da se izbori sa takvim pojavama. Jer kad se nešto novo pojavi, treba vreme da društvo odgovori na to, da shvati šta je to, da ga definiše i da nađe način kako da se s tim izbori. Znamo kako se borimo sa alkoholizmom i alkoholičarima, zato što nam je to tradicija nekakva kroz istoriju, pijemo tu, Sloveni su baš tome skloni, i onda znamo da ono prosto pobegnemo od tog čoveka ili ne pijemo, ili imamo nekakve metode tradicionalne, postoji nekakva kultura kako s tim izaći na kraj, ali ne znamo kako da izađemo na kraj sa ljudima koji su zavisni od interneta, ne znamo kako da izađemo na kraj sa narkomanima, jer to je isto relativno nova pojava.
a takvih pojava je u poslednje vreme sve više i više, s kojima, na koje društvo nema, nije formiralo odbrambeni mehanizam. Tako da, obično je moj savet uglavnom tim ljudima koji su preopterećeni tim informacijama da odu da prošetaju sat vremena dnevno ili da odu na neko druženje koje nema veze, da ne ponesu telefon sa sobom ili kad ga ponesu da ga isključe tog momenta, sat i po koliko će popiti kafu i pričati s nekim, isključite telefon, nemojte pričati i gledati u telefon što ste tu dolazili uopšte. Mislim, koja poenta, to ste mogli da radite kući, da budete sami, opet bi bili u komunikaciji sa svim tim ljudima na internetu, a nije uopšte stvar u tome, stvar je izaći iz tog sveta interneta. Da, tako je. Da, pozvao bih se samo na to što je Željko rekao, otići prošetati sat vremena negde. Ponekad, pogotovo za ljude koji mnogo rade, ni to nije dovoljno. Znači, vrlo često sam na svojoj sobstvenoj koži osetio kad sam bio prezasićen poslom, pogotovo kad je u pitanju proizvodnje informacija, što je internet novinarstvo, zapravo na to se svodi, jel da, na proizvodnju informacija. Ja sam konkretno radio jednu video kampanju i sećam se, bilo je dana kad sam radio po 10 sati dnevno, što kad je u pitanju konkretno video montaža, zaista nije zdravo. To je toliko na prezanje i da meni više ni 8 sati sna nije bilo dovoljno da se ja odmorim za početak, a još jedna stvar, da odem da prošetam, ja i dalje razmišljam o tome, i dalje sam napet. I to je opet i iz drugog razloga što taj klijent za kog sam radio, on je meni konstantno servirao informacije. I konstantno je zahtevao od mene određeni način rada i ne znam nija šta, način rada koji je zapravo bio nepotreban, ali klijent se osjećao da tako treba da se radi. Ja rekao sam, dobro, sad ok, plaćili su dobro, tako da sam ispoštovao njihov način rada, međutim, rekao sam, znate šta, ja ovo smo obavili sada, sledeći put ćemo drugačije da se dogovaramo o onome što ću raditi za vas. Sledećeg puta nikad nije bilo, mada još uvijek nije kasno, još se ne zna. Ali da, poenta cele priče je, pod jedan, ograničite svoje vreme na internetu, pod dva, naučite da razvrstavate informacije, i po tri, nađite svoj, što se kaže, izduvni ventil, nađite način kako da to zasićenje informacijama zapravo pustite, da vas ne preoptereti, da ne dođe do neke anksioznosti, i naravno, po četiri, nemojte da ulazite u bilo kakve konflikte i rasprave na internetu, što je apsolutno apsurdno. Mada besmisleno. Besmisleno u potpunosti. No dobro, da, imamo još 15 minuta tamo za neka pitanja ako imate, tako da možemo preći sad na onu stranu ovog stola. Na ovog stola. Da li imate nešto pitati za ove teme?